прегрешенью, вольному же и невольному. Program. Dobro jutro, ovo je Beogradska razglednica radija Studio B za sredu 12. mart 2003. godine. Pred nama sunčan i topao dan, gotovo prolećni, iako je do kalendarskog početka proleća ostalo još desetak dana. Danas će najviša dnevna temperatura u Beogradu biti 20. Savet ministara državne zajednice biće izabran sutra 13. marta na sednici Skupštine Srbije i Crne Gore. Građani Srbije mogu da očekuju novi ustav za 6 meseci. Postignut je konsenzus za promenu najvišeg državnog akta. Haški tribunal i dalje nezadovoljan saradnjom sa vlastima u Srbiji i Crnoj Gori jer im nije dozvoljen uvid u tajna dokumenta. Podeljena su mišljenja svetskih sila oko rešenja iračke krize. Turska za to vreme prebacuje oklopna vozila u severni Irak. Te srede je trebalo da u jedan sat ima sastanak sa Savetom za borbu protiv korupcije i u 15:30 sa ministrom inostranih poslova Švedske Anna Lindt. Bila je jedna i konferencija koja je, mislim, da li u Sava centru bila ili u hotelu Interkontinental, ne znam. Znači, ali na to ipak, znači, uveče, 11. uveče odlučio da ne ide jer bolela ga je rana i onda, znači, ipak je, mislim, bilo mu je teško ipak da se kreće. Premijera je bolela noga tog dana i bilo je reči o tome da tog dana nećemo raditi. Na kraju je bilo definitivno odlučeno da nećemo ići na posao i mi smo se razišli. Posle nekih sat vremena ponovo sam se čuo sa Biljanom telefonom ili sa Saletom vozačem. Plan je promenjen, predsednik ipak kreće na posao i mi treba ponovo da se nađemo u vladi. Dogovorili smo se, znači, da dođe malo ranije, u jedan je bio Savet za borbu protiv korupcije, malo ranije i rekao je možda će kao 12, pola jedan da dođe. Krenuli smo iz zgrade vlade i nešto pre pola jedan tog dana smo bili, mislim, oko 12:20 tačnije, ispred rezidencije u Užičkoj. Ušli smo u dvorište rezidencije, Sale i ja, njegovim autom. Ostala dva auta su ostala ispred rezidencije. Ja sam pozvonio na vrata, otvorila mi je Ružica kao i svakog dana. Rekla mi je da pričekam još malo da se predsednik spremi. Ja sam sačekao, ništa neobičajeno tog dana, kao i svakog drugog dana. Sačekali smo ispred u dvorištu. Premijer je kasnije više od 20 minuta izlasku iz rezidencije, što za njega nije bio običaj.
bio je lep dan, mi smo stajali napolju, pričali smo, mislim, sa Ružicom koja je izašla da popriča sa nama. On je izašao negde oko 12.30, 12.32 otprilike. Ušao je u kola, pozdravili smo ga i to je bilo sve od njega za taj dan. Obično bi u kolima komentarisao događaje dana prethodnog ili pitao bi Salet ili mene šta se dešava, šta ima. Od tog dana nas ništa nije pitao. Dan je protekao u ćutanju. Nije bilo ništa, kažem, neobično za nas u tom momentu, sem što je eto bio tih skroz, uzeo je čitan, da pročita novine. I otprilike onako u tišini smo se vozili do zgrade vlade. Naša vožnja od rezidencije do zgrade vlade trajala je nekih 5 minuta. Tog dana ništa nismo rekli jedan drugom. Tog jutra 12. Šta se dešava? Ovi su raspoređeni već drugi dan za redom ili treći dan za redom na svojim statičkim pozicijama i ne smeju da prate premijerovu kolonu, otkriće ih. Onda je Duća rasporedio ljude na svim mogućim mestima od Dedinja, od Đinđićeve službene rezidencije do zgrade u Nemanjinoj. I njihov posao je bio da se jave praznom SMS porukom ako kolona prođe pored njih i onda se na osnovu toga dade proračunati otprilike kad bi stigli i tako dalje. Onda je nekima izgleda promakao, tako da je ovaj mali Dušan Krsmanović, ja mislim, koji je bio preko puta kod generalštaba, javio ovima koji od nešto od 10 ujutro sede i čekaju u Geprotovoj ulici. Išli smo do Topčevske zvezde, nizbrdo do Ruda, onda smo zbog gužve u Kneza Miloša skrenuli i na Mostarskoj petlji išli smo Sarajevskom do Nemanjine. Bilo je sasvim normalno, sve prosečna gužva u gradu, ništa nije bilo u tom momentu ni sumnjivo, niti neobično za nas. Kada smo već ušli u Sarajevsku ulicu, ja sam radio vezom pokušao da uspostavim kontakt sa obezbeđenjem iz zgrade vlade. Pozvao sam jednom, pozvao sam drugi put, niko se nije odazivao. Pozvao sam još jednom, već smo prilazili raskrsnice sa Nemanjinom ulicom. U tom trenutku odazvao mi se Voja, čovek koji je radio obezbeđenje u zgrade ispred kabineta predsednika i rekao mi da me čuje. Skrećemo iz Nemanje na ovaj ulaz u dvorište zgrade vlade u koloniji od tri vozila, premijera vozila u sredini. Ulazimo u dvorište, dvorište je tak dana bilo prazno. Bilo je jedno vozilo parkirano, neki crni Passat službeni vladin. Ispred ovog ulaza ovde, na poziciji gde je parking mesto. Mi smo prošli normalno u koloniji, jedno vozilo je otišlo na svoju poziciju. Vozilo koje je bilo iza mene je stalo neposredno iza mene. Vozilo u kojem se vozio premijer je stalo na sam ulaz, kao i svaki put do tada, između dve žardinjere. Na nekoj otprilike prošle udaljenosti od stepenica, dva do tri njegova koraka sa štakama, nije moglo bliže zbog vrata. Ja sam izašao prvi za auto, otvorio vrata predsedniku, dodao mu štake, oslanjajući se na njih, on je izašao iz auta i krenuli smo ka zgradi vlade. Došli smo do samog ulaza u zgradu vlade. U tom trenutku čuo sam prvi pucanj. On je jauknuo bolno. Okrenuo sam se prema njemu i čuo sam strašan jak prasak. Nesto i Milan, ja sam krenuo da izlazim iz vozila. Obišao sam vozilo, došao sam na ovu poziciju otprilike ispred samih vrata. Obratio sam se Milanu i okrenuo sam se da priđem premijeru kom se samo videle noge, ja samo sam video noge i u tom momentu sam čuo i treći pucanj. Ja shvativši da pucaju još uvek, da nas drže na nišanu, na laktovima pokušavam, vidim da krva, da mi noga krvari i mislim da su me pogodili, u tom trenutku sam mislio da sam pogođen u nogu. Pokušavam da se privučem autu i da nekako nađem zapron ispod auta, otvaram levom rukom auto, ulazim u njega i u tom trenutku čovjek iz obezbeđenja, moj kolega, ulazi u auto u koji sam ja ušao, seda za volan auta i kreće iz dvorišta.
21 sam čula da je nešto lupilo, kao da je nešto palo teško jedno za drugim, znači onako dva puta. Nisam zaista reagovala. U istom trenutku su se čuli i koraci neka trčnjava hodnikom, koji je odmah pored duš kabineta znači bio. I ali sam mislila da verovatno momak koji je bio iz obezbeđenja, koji je tu po nekom protokolu sedeo, otišao je verovatno da ih upozori da znači sad on treba da stigne ipak da prekinu sa tim radovima. Međutim, on se i vrlo brzo vratio i rekao pucali su na šefa. Prišao sam, okrenuo sam ga. Nije se videla krv, nije se videlo ništa. Nije davao ni bilo kakve znakove. Krenuo sam da ga vučem na gore, ispod mog tela, ne znajući šta se dešava i da li će biti još pucanja, da li neko još uvek cilja na njega. Unutra kad smo ušli, pritrčao mi je još jedan kolega koji zgradi u zgradi vlade. Pomogao mi da ga odnesemo na drugi deo stepenica, iznad drugih stepenica, na taj prostor veći, gde su se tu stvorili ljudi iz obezbeđenja. Stvorio se čovjek koji je taj dan trebao da otvori vrata i da sačeka premijera kao i svaki put ispred ovih vrata, jer mu je to bio posao, njega nije bilo normalno tu. Prišao je jedan od njegovih najbližih saradnika. Pokušali smo da mu ukačemo pomoć, da vidimo šta se dešava. Tad smo prvi put videli da je pogođen, videli smo krv. Sišla sam nekoliko stepenika i videla sam da su ga uneli, da pokušavaju da mu pruže pomoć, da znači nekoga je prskao po licu, pokušavali su veštačko disanje. I znači to se jako brzo trajalo. Ja sam samo razmišljala šta sad da uradim, ali sam znači i kada sam pogledala onako sa nekim strahom zato što je on toliko živ izgledao da sam mislila da će skočiti i reći Biljana šta praviš paniku, šta ste se okupili oko mene. Neko je zvao hitnu pomoć. Hitna pomoć se nije pojavila par minuta, 2, 3, 4, 5 minuta, ne znam koliko je stvarno tada to moglo da traje. U svakom slučaju, u jednom momentu smo odlučili da izađe da ga iznesemo, stavimo u kola i da odvezemo u hitnu pomoć. Zorana Đinđića kolima iz pratnje odvoze ka urgentnom centru. Na zadnjem sedištu, pored premijera, su njegovi savjetnici, Zoran Janjušević i Todor Dimitrijević. U sivom BMW-u su i članovi premijerovog obezbeđenja, Dragan Lalić i Ljubiša Janošević. Ja uzimam radio stanicu, ostvarujem vezu sa ostalim delom ekipe koji je ostao u zgradi vlade. Oni mi kažu da šefa ubacuju auto i da kreću sa njim u bolnicu. Ulazim u urgentni centar, prinose ona kolica. Kolicima me guraju kroz hodnik urgentnog centra, nastaje panika. Vidim žuta vrata koja su na nekim šinama u prijemnom odeljenju, broj 13, otvaraju baš ta vrata, guraju me unutra u tu salu i odjednom nastaje gužva oko mene. Premijera Zorana Đinđića, bez svesti, pulsa i pritiska, dovoze u urgentni centar. Ja sam se našao ovde ispred moje sobe i kolega dr. Vojin Mihajlović me pozvao hitno i ja i on smo na vi i kaže silazi dole u reanimaciju. Čujem buku i paniku u hodniku koja je nastala jer su dovezli premijera. Dolazeći do same ambulante, ispred ambulante, bila su neka vrata koje do tad nisam ni znao da postoje, koje su bila potpuno zatvorena. Iza njih su bili ljudi koji su potpuno bili u nekom čudnom raspoloženju i svi su slegali ramenima. U jednom trenutku se okrećem i vidim pored mene na kolicima pokojnog premijera koji je bio u polusedećem položaju, okrenute glave od mene.
gore je bio košulja mu je bila skinuta. Ušao sam ovde, mi se po pogledima razumemo i vidimo šta je. Ja sam video odmah o čemu se radi, da se radi o teškim povredama. Pokušam da ga dozovem. Hvatam ga i osjećam tu njegovu hladnoću. Znači, u tom trenutku ja shvatam da je on mrtv. Mene obaraju na ležaj, na ta kolica na kojima sam ležao. Obaraju me dole. Čujem glasove u sobi. Doktor jedan koji je ušao unutra brzo je rekao dajte brzo ovoga u salu, jedan je mrtav, drugi je živ. Ja sam odmah svu svoju pažnju krenuo ka drugom pacijentu koga sam prepoznao. Ja ga nisam lično poznavao, ali znam iz obezbeđenja tadašnjeg predsjednika vlade Verulovića. On je sedeo potpuno svestan dečko, znači u polusedećem položaju. Ja sam odmah pitao šta je bilo upucavanje. Pogledao sam gde je ulazna, kolegi su mi rekli gde je izlazna rana. Ja sam rekao šta čekate, ajde brzo u salu. O čemu se radi? I svi ćute. Mi smo već bili u trbuhu za nekoliko minuta. Znači, posle 5-6 minuta meni je neko od mojih kolega rekao pa dole onaj drugi pacijent je Đinjić. Rekao, nemoguće, prepoznao bi ga. Mislim, nemoguće. Idi proveri. I u tih desetak minuta koliko je trajala još ova operacija, doznali smo da se zaista radi o premijeru. Tako da nikoga od nas, čak i koji su prolazili pored njega i ja koji sam bio uz njega, niko nije verovao da je to on i niko nije pogledao u lice. Pošli smo prema kliničkom centru. Sjećam se da je bila gužva, tako da je vozač vozio malo i po trotoaru da bismo stigli što pre. Ušli u urgentni centar i jedno sam razmišljao o tome da stignem i da vidim da su se prevarili oni koji su mi već ovde rekli da je jako teško i da je Zoran u stanju da ostane živ. Ulazimo u urgentni centar ispred ordinacije ili ambulante 13, nažalost 13. Je već bila gužva, Zoran je bio već unutra, bilo je puno ljudi ispred. Ministar zdravlja tadašnji je bio tu. Mija Cavić, kućni lekar, je bio isto tu i rekli su mi da je rana takva da nema spasa. I neko me je pitao šta da radimo dalje, da li da sad konstatujemo smrt ili da se cela procedura nastavi onako kao što treba. I to smo i radili, rekao sam da, sigurno. I onda su Zorana izneli iz sale, tad sam ga video poslednji put. Poneli su ga prema ovoj sali za operacije, išli smo za njim, stigli do ovde, on je unet u salu. Gospođa Đinđić je isto pristigla nakon desetak minuta, tako da je i ona bila prisutna desetak metara pored te naše operacijne sale. Bio je Goran Vesić, bio je Žika Anđelković, bio je Zoran Janjušević, ne sećam se ko je dovezao Ružicu, možda Beba Popović, ne sećam se, ili neko drugi. U svakom slučaju, taj neki najuži krug ljudi koji su inače bili uz Zorana u mnogim teškim situacijama, ne u tako teškoj kao što je bio 12. marta. Atentatori beže u štekove, iznajmljene stanove na različitim lokacijama u Beogradu. Spaljuju vozilo marke Passat kojim su došli do ulice Admirala Gjeprata, a nešto kasnije, pušku iz koje je pucano na premijera, zakopavaju na Novom Beogradu. Oni se razilaze po štekovima i ima ta priča jednog svedoka saradnika da se zvezdan tražio da se istušira gore u Vojvode stepe. Bagzije za to vreme čuvaju na nekakvom drugom mestu. Legija se celo to prepodne, kako je bio lepi sunčan dan, mota po terasi svoje kuće tamo u Filmski grad, gde je već ono.
pretpostavljam siguran da će ga od ozgo videti Goran Petrović, bivši načelnik državne bezbednosti, čiji balkon gleda u njegovo dvorište. I Goran je to ispričao, jeste, video sam kako se mota, pije kafu, čita novine, demonstrativno, da bi se u jednom trenutku, to je otprilike trenutak kad je atentat izvršen, izgubio i nestao. Znači, prešao je u šteku omladinske brigada, gde mu ovi donose nekakvu klopu i ovo i ono, sve dok dva dana kasnije nije došao do zaključka koja je glasio, sve su zastreli, ja ću da se udaljim. Nemoj više da mi dolaziš, Škenetu. Voz, voz, vidim. 12. marta je premijer imao zakazan razgovor sa Savetom za borbu protiv korupcije. I znam da je bilo zakazano za jedan sat. I krenuo sam Kneza Miloša prema vladi. I upravo ovde, kod ovog parka između sadašnjeg ministarstva financija i vlade Srbije, video sam jedan ovako, obično rečeno, nekakvu frku koja je bila već stvorena među policajcima koji obezbeđuju vladu Srbije. Video sam policajca koji je istrčao sa izvučenom mašinskom puškom, repetirao je. Meni izgledalo sve čudno. Stao sam i čovjek mi u jednom trenutku rekao, lezi budalo, puca se. Mediji objavljuju da je došlo do pucnjeve ispred zgrade vlade Srbije. Još se ne zna šta se dogodilo. Ništa. Nemate informacije ili nema ništa? Pa je li došlo do pucnjeva? Ništa, telefonom bilo je pucnjeva, ali ništa lično, evo, to je to. A recite mi, je li ima povrijeđenih bar ili... Mislim da je neko povrijeđen tamo, ali to izgleda više slučajno. A recite mi sada kako je stanje? Ništa više, Ana, od ovog. Pokušam da pitam ljude koji su stavili na prijavnici, dakle, to obezbeđenje. Niko nije imao pojma šta se događa, svi su bili nešto prilično tajanstveni. Poznavao sam te ljude, profesorka Zagorka Golubović je bila tu takođe i pustili su nas da uđemo unutra. I to je sad već bilo špartanje po hodnicima. Video sam Zoranovu sekretaricu koja bila prilično uplakana. Javljeno je, znači sad već to sam čula da su ga odvezli do urgentnog centra. Nisam baš istog sekunda znala gde, ali kao odvezli su ga u bolnicu i sad eto nešto se nadamo da će nam javiti, znači ono što želimo da čujemo, a ne ono što ne želimo. Razgovarao sam upravo u tom trenutku sa potpredsednikom vlade Miletom Isakovom, koji mi je rekao da na vestima javljaju da je pucano na Zorana Đinđića, da je pucano. Ušao sam u kola, otišao u vladu, to je trajalo samo nekoliko minuta. Nije bilo mnogo ljudi u vladi tog trenutka. Svi, apsolutno svi koji su se tada zatekli u vladi i ljudi su pristizali velikom brzinom, smo bili ubeđeni da je verovatno povređen, ali da će sve biti u redu. Onda smo profesorka Golubović i ja u jednom trenutku ostali potpuno sami na onom stubištu i ako sve to sablasno izgledalo. I u jednom trenutku je, neću da kažem ime, jedan član vlade, kao u filmovima Cecila DeMille, odjednom vidite jednu facu koja strčava niz one kružne stepenice, sav usplahiren i viče, pucali su na premijera i nestaje. I posle nekoliko minuta, istim tim stepenicama, vraća se uzbrdo i viče, na sreću nisu ga ubili. U isto vreme, u Skupštini Srbije u toku je sednica Odbora za bezbednost, kojoj prisustvuje tada prvi policajac Srbije. Raspravljaju o neredima na sportskim utakmicama. I negde oko 12.30 je čovek iz Lukićevog tima ušao u salu. To je bilo u maloj sali Skupštine Srbije. Rekao nešto Lukiću, Lukić izašao napolje. Vratio se onako dosta uzrujan i rekao mi, pucali su na premijera. I ja sam tada onako zbunjeno, ali rekao, je li živ? On kaže, ne zna ništa, moram da idem. Ja mislim da je u isto vreme i zazvonio telefon i na vezi je bio načelnik resora
tada general Sreten Lukić. I rekao mi je samo, generale, izvršen je atentat na Zorana Đinđića i podigni nivo borbene gotovosti cele jedinice. Odmah nakon ubistva blokiran je grad. Obustavljeni su letovi sa beogradskog aerodroma. To je jedan od zadataka koji je imala i žandarmerija, da jednostavno blokiramo neke izlazne, znači u saradnji sa policijom, mesno nadležnom za taj deo, da se blokiraju granični prelazi, da se blokiraju autoput, izlazi iz Beograda, da se kontrolišu sva vozila itd. Posle pokušaja reanimacije i operacije, lekari u urgentnom centru konstatuju smrt premijera Zorana Đinđića. Smrt se zvanično, a i kako jeste, dogodila u operacionoj sali. Jer je srce bilo praktično razoreno, normalno davane transfuzije, davane su infuzioni rastvori, transfuzije, sve ono, ne bili se stvorili uslovi da se na neki način, ali sad se vidi iz nemogućeg nešto uradilo. Izašao je lekar iz te sale, iza tih vrata onako velikih, i rekao da praktično ne znam ni dalje bilo što rekao. Znači, ja ne pamtim reči, znam samo da on vrto glavom i da je onda Zoran Živković se uhvatio za glavu i rekao sam moramo da kažem Ružici. I već je znala praktično sve šta se desilo. Još uvijek je gajila nadu kao ja dok nisam došao ovde da ta rana možda nije takva da ima taj, znači, smrtni ishod. Rekao si mi, primi nešto za smirenje, svi smo dobili po injekcijama, da to nije tačno. Primila je, nešto si joj dali za smirenje, normalno da nije mogla da se smiri. Ta operacija je praktično trajala kratko, jer nije bilo operacije, nego samo konstatacije šta se desilo. I doktor Bajec mi je rekao da je kraj definitivno. A onda je, koliko se sećam, Mija Cavić rekao Ružici. Pa ja sam to čuo nekoliko minuta posle toga. Zvao me je Kola iz Novog Sada i rekao mi je da su pucali na Matorog i da je verovatno teško ranjen. I posle toga sam zvao Ružicu, bio telefonom, javio se bio Jan Jušević. I rekao mi je da je stanje vrlo loše, a kroz pola sata su mi rekli da je on u stvari poginuo nekoliko sekundi posle pucnja. Sat vremena nakon pucnjave, istražni sudija izlazi na mesto zločina. Započinje uviđaj. Atentat na premijera Zorana Đinđića udarna je vest u svim svetskim medijima. Pod naznakom hitno, strani mediji prenose vest o ubistvu. And now that this assassination has happened, it really does open a question, where does Serbia go from here? Zvanične potvrde o ubistvu još nema. Gospodin Čović, da, ja sam. Ovde Neda Pantelić, novinar 202. Radio Beograda. Ja sam htjela vas da zamolim za informacije, pošto je 92. objavila da ste vi u vladi Srbije. Da li je to gospodin Živković? Da. Ovde Neda Pantelić iz 202. Radio Beograda. Molim vas povodom...
molim. Dobar dan, Nana, ovde sa 202. Gospodine Tadić, možete... Ne mogu sad da govorim o vladi. Bilo koje informacije samo... Ne mogu da govorim uopšte. Dobit ćete i saopštenje za javnost. Vratili smo se u vladu. Tad sam prvi put vidio da postoji onaj ulaz za kola u atriju vlade. Pitao sam zašto on nije ulazio ovde. Rekli su mi, pa tu je neko gradilište. Ja sam pokušao da izađem kao i uvek iz kola u dvorištu, međutim, onda je pritrčao neko iz obezbeđenja kao ne, uđite ovde, unutra, kolima u zgradu. I šta je interesantno, da je to prvi put, koliko smo dve godine bili mi vlada, da je prvi put otvorena ta kapija, jel, uvek pregovoreno da to ne funkcioniše, da to nije sređeno. Ušao sam gore na drugi sprat, u jednu salu, tamo je već bila skoro cela vlada, mnogi ljudi iz te zgrade, mnogi ljudi, novinari koji su bili ispred. I njima sam rekao ono što su već pretpostavljali. Tad sam zaplakao prvi put. Znači, negde emocije su, verovatno, kad smo svi tu bili odjednom, tako zajedno, znači emocije su izlazile, ali svi su se nekako i krili suze, kao da, znači, je tu on negde, samo što ne naiđe. Atmosfera opšte neverice, straha. Neki su se plašili po sistemu šta će biti s nama, neki su se plašili šta će biti s ovom zemljom, šta će biti sa porodicom Đinđić. Bilo ih je koji su pali u paniku, bilo ih je koji su došli sa revolverima i u pancirima, bilo ih je koji su vikli, a jao šta će sada da bude. A po nekim pričama u koje nisam uspeo proverim, pa ih nisam ni pomenuo, bilo ih je koji su već počeli da se osvrću i da vade avionske karte. Pa jedna od tih priča je bila, znači, da postoji mogućnost da se izvrši državni udar i da postoji mogućnost. Čak mislim da je neko i protorio jednu priču da su oni kao krenuli da zauzmu zgradu vlade, međutim, to se posle pokazalo kao netačno. Ostali smo bez reči, bez neke, kako da kažem, smišljene akcije u tom trenutku. To je bio kada čoveka udari grom, tako da svestan je, međutim, ne može ništa da preduzme. Atmosfera je bila dramatična, sa velikim stepenom naboja, emocija, želje da se nešto učini, do toga da se osveti Đinđić i tako dalje. Tako da, sa ovog profesionalnog policijskog stanovišta bilo je veoma važno da se cela aktivnost odvija u skladu sa zakonom i da država, odnosno državni organi, vlada, policija, tužilaštvo i drugi, budu ti koji će voditi posao, a da to ne budu neki, da kažem, revoltirani prijatelji, saborci ili političari kojima to nije posao. Bio je tamo i veliki broj ljudi koji nisu bili ministri, radnici vlade, znači bile ljudi iz savezne vlade, iz vojske, iz policije, iz BIA, iz medija. Znam da su Nenad Čanak i Milorad Kostić Kole dojurili glavačke iz Novog Sada, pritom su poveli nekoliko svojih ljudi, koji su svi, sticam okolnosti, neki od tih ljudi znam, koji su svi sjajni momci, pošteni, bivši padobranci ili bivši policajci, ljudi apsolutno spremni da stanu u zaštitu vlade i vlasti. Kao neku vrstu ohrabrenja. Kole je kao prijatelj mnogih od nas, pa i Zoranov, došao da izjavi saučešće i da kaže, ok, ako bilo šta, mislim, znajući da šta može da uradi u tom trenutku. Niko ne može više da uradi ništa u tom trenutku, ni za Zorana, nego kao, ajde, daj, ako treba neka pomoć, ako... Ali nije, niti je on imao nameru da donosi odluke, niti je on donosi odluke. Prvi političar koji se toga dana obratio javnosti bio je lider opozicione Demokratske stranke Srbije, Vojislav Koštunica. U ovom trenutku, dok se još uvek ne zna tačno kako stoje stvari, mada su prognoze, bojim se, sve sumornije,
prva reč koja mi pada na pamet glasi strašno. Zoran Đinđić i ja se u mnogo čemu ne slažemo i mnogo toga jedan drugome zameramo i programski i metodološki. Ono što ja, međutim, u ovom trenutku za mene jedino važno jeste to da je najdublje i najoštrije osuđujem svaki vid terorizma, nasilja, primene sile u političkim i svim drugim obračunima. Bojim se da je ovo, nažalost, još jedna surova opomena da moramo pogledati istini u oči i videti koliko je kriminal prožao sve društvene pore. Kriminal se ne može deliti na dobar i loš, naš i njihov. Počela je sednica Vlade Republike Srbije. I u svemu ovo što smo pričali, naravno, prva misa bila za Ružicu, za decu. Posle toga je bilo za državu, onda smo se pitali šta možemo da uradimo. Neki sastanci u kojima ja nisam učestvovao su očigledno tog momenta krenuli. I posle toga, naravno, krenuli su političke konsultacije da se vidi šta će se raditi dalje. U jednom momentu na tom našem kolegijumu faktički se skupio ceo državni vrh Savezne Republike Jugoslavije, jer su došli Milo Đukanović, Filip Vujanović, mislim da je i gospodin Marović bio. Došao je načelnik generalštaba Krga u to vreme. Tu su bili predstavnici Demokratske stranke. Jednom rečju, svi su bili tu u tom trenutku i ja mislim da su svi dali podršku za uvođenje vanrednog stanja. Tada je, ne mogu da se setim tačno ko pomenuo uvođenje vanrednog stanja. Mislim, to teško je sad reći da li je to dao Duško ili Nebojša ili ne znam, mislim, to već. Mislim, bar u mojoj glavi je bio tada isuviše veliki košmar nego da obratim pažnju ko je od tih prisutnih, da li je to Žarko Korać ili ne, zaista ne mogu da se setim. Odluke se donose potpuno logično. Znači, Čović kao dežurni potpredsednik predsedava tim telom, ljudi iz MUP-a, i Mihajlović i Milić, zamenik ministra, i Janjušević koji je bio u toj materiji, su na oprilike dali sliku toga šta se dešava, šta se desilo, sa velikom verovatnoćom da je to 100% tačno. Oni su predlagali šta da se radi. Čović je otvarao diskusiju. Praktično se očekalo šta ću ja da kažem, pošto je bilo sve logično. Kao neko ko je i Zoranov zamenik u stranci, nažalost već tada viđen za naslednika na toj funkciji. Znači, sve to bilo logično. Tako da su odluke donošene institucionalno. Odluke su se donosile po mom uverenju i osjećaju i formalno i neformalno. Bilo je mnogo onih koji su želeli da utiču na tok donošenja odluka. Mnogi su imali veliki lični interes, a neki su imali i obavezu da utiču na tok donošenja odluka. I bilo je vrlo teško u tom trenutku zadržati taj institucionalni okvir. Tu je se okupila nekakva ad hoc radna grupa. To se sećam u Zoranovoj, Đinđićevoj sali za konferencije pored kabineta. A ko je sve tu bio, ja stvarno ne mogu više da se setim, ima to u ovim iskazima. I kažem, to je taj trenutak kad su se pogledali, rekli su, ma ovo je ovo. I idemo i mislim da je tu Bebo odigrao jako značajnu ulogu. Beba je shvatao, budući Beba čovjek izuzetno inteligentan koji strašno brzo misli, ja sam bio impresioniran razgovorima s njim, ja shvatio da na koji način će da im izvuku tepih, da ih izmaknu iz ravnoteže proglašenjem vanrednog stanja. Mnogi su vršili pritiske za različite političke odluke. Ja ovog trenutka vrlo teško mogu da kažem koji kakve, zato što je stvarno bilo jedno veliko komešanje. Ali postojale su razne ideje, razne političke ambicije, postojale su razne namere. Nikog stvarno ne želim da optužim, ali imam jedan loš ukus u ustima nakon svega toga. Suština je u tome da su sve te odluke donete na ustavan i zakonit način od strane nadležnih državnih organa, a ta trka ko je šta, kako predložio i tako dalje, za mene
ima mnogo manje smisla. Za mene je to jedno posebno teško iskustvo. Prvo, ja nemam nikakvu, u tom trenutku nisam imao kao pojedinac nikakvu nadležnost. Nisam član vlade, ja sam predsednik upravnog odbora PTT-a i pozvan sam tamo kao potpredsednik Demokratske stranke. Pretpostavljam i neko ko je znao Zorana duže u stvari nego svi ostali. Tako da, ali vidim proces donošenja odluka i onda preuzimam na neki način i vlastitu odgovornost u ime stranke koju sam takođe predstavljao zajedno sa drugim ljudima. Više od dva sata nakon atentata, saopšteno je da je premijer Srbije Zoran Đinđić ubijen. Predlaže se uvođenje vanrednog stanja, a nekoliko sati kasnije u medijima se objavljuje poternica za zemunskim klanom. Vlada Republike Srbije na sednici održanoj 12. marta 2003. godine na osnovu člana 83.8, člana 90.4 i 10, Ustava Republike Srbije i člana 1 i 3 Zakona o merama za slučaj vanrednog stanja utvrdila je sledeći predlog za proglašenje vanrednog stanja. Vanredno stanje je uvedeno samo iz jednog razloga, što po tadašnjem zakonu, po zakoniku o krivičnom postupku i po krivičnom zakonu nije moglo da se zadrži osumnjičeni duže od 48 sati u policijskom pritvoru. I onda smo se, znači, tu odlučili na dve stvari. Prvo, vanredno stanje, znači predlog vede predsednici Srbije da uvede vanredno stanje, i nekoliko, pola sata posle toga ili nešto malo više smo objavili osumnjičene. Kada smo ušli u salu za sastanke, Zoran Živković je vodio sastanak i jednostavno bili su i ljudi iz, bio je general Bora Banjac, Mile Novaković, znači ljudi koji su se bavili baš tim delom posla. Onda je krenula priča o, ne znam, nekom ko je došao iz Hrvatske, pa izgubljenoj ličnoj karti, pa nađenoj ličnoj karti i tako dalje. Mnogo informacija je bilo sa strane, mnoge informacije su dolazile, tako da siguran sam da u tom trenutku niko nije 100% mogao da kaže ko su izvršioci. To policiji nije bilo teško da zaključi, jer je trajala jedna opsežna istraga o aktivnostima zemunskog klana i bukvalno se radilo o danima, da ne kažem satima, kada bi policija po nalogu tužioca pohapsila praktično aktere za koje sada osnovano sumnjamo da su izvršili atentat na Đinđića. Razlog zašto smo opravdano sumnjali da su to oni je bilo u onome što se o njima znalo već godinama, ali što nije moglo da se dokaže. Nakon toga bi isto bilo jasno ko ima najveći motiv da to učini, to je bio zemunski klan, i ko jedini može realno da to učini, to su pripadnici zemunskog klana. I bilo je, znači, to se složilo sve ono što se znalo, možda, ne možda, nego znalo se i ranije, ali niste mogli da dokažete. Nažalost, mi smo do krunskog dokaza došli tako što je ubijen Zoran Đinđić. A zašto se to desilo, postoji puno razloga. Postoji razloga koji su vezani i za neadekvatne zakone. Verovatno i za to manjim delom, i za to što su postojali veći prioriteti. Poslednji dan premijera Zorana Đinđića završava se u 15 časova i 45 minuta, kada je zvanično saopšteno da je ubijen. Slutnje da bi do toga dana moglo doći, postojala su od ranije. Da vas podsetim, Bagzija, 19. februara, pokušaj atentata kod Hale Limes. Pre toga, mesec ili dva dana, Makina grupa koja je pokušavala atentat. Znači, to su sve bile prethodnice onoga što će se desiti 12. marta. Ja sam vidio sa njim dva dana pre atentata. To je bilo 10. uveče sam došao namenski kod njega da na jedan otvoreni način razgovaramo o
o toj opasnosti koja njemu preti. I razgovor je bio vrlo mučan jer je ceo ambijent nekoliko meseci pre toga u Srbiji bio takav da je on te informacije primao svakodnevno. I nisam ja došao njemu da saopštim nikakvu tajnu. Ja sam došao u onom stilu, ej čoveče, šta ti je? Šta radiš to? A ne da mu kažem neku novost koju on nije znao. I tako, mislio sam iz svog tog našeg odnosa, neće on meni da kaže, ovo je kraj sastanka i ćao. Što se, mislim, taj dan skoro i desilo na taj način. Ali ne može da mi kaže nešto. Recimo, sreo sam se bio tada sa Gurijem tih dana i on mi je rekao, ej, ne može s njim da se razgovara, aj probaj ti. Ne znam to, pa što? Pa kaže, neće da priča čovjek o tome, aj probaj ti da vidiš, ne znam šta. U to doba, recimo, ono što je bilo i što je kasnije zamerano, Čedomir nije u državi, ali on nije mogao ništa tu da uradi. Kao ministar, nijednu informaciju nisam imao vezano za bezbednost, jer su verovatno smatrali da i ne treba time da se bavim. Ja ne znam da li su stizale do Đinđića, znam da nisu stizale do mene. Pa mnogi će vam reći da je on tim dana bio dosta neraspoložen. Očigledno da ona njegova legendarna, da kažem, snaga i one dinamiza nisu bili u punoj meri tu. I isto tako, ja sam noć pre toga, ne znam tačno kada, čuo sam se s njim telefonom, ali kao što sam se čuo po 10-15 puta dnevno sa njim. I u šali sam mu rekao da se pazi, jer naravno posle Limesa svi smo znali da je u životnoj opasnosti i rekao mi da se ništa ne brinem. Pa nažalost nisam jedini koji je sa Zoranom vodio razgovor na temu njegove zaštite. I ta tema se neposredno pre njegovu smrt pojavljivala sve češće i on je uglavnom odgovarao na jedan način odmahivanja. Nije vodio računa o toj činjenici. I naprotiv, imao je čak jedan arogantan odnos prema opasnosti. To je verovatno i razlog zbog čega nije ulazio na zaštićeni ulaz u vladu nikada, nego na onaj na koji je prvi ušao prvog dana kada je postao predsednik vlade. I to je bio Zoran. Taj rizik je svaku kalkulisao. Ali je pitanje da li ste kukavica, pa ćete sada šta da radite? Da se povučete u mišju rupu i da se okružite, dovedete prvi stepen i da ne može niko da živi pored vas u Beogradu, ili da radite svoj posao verujući u to da ćete uspeti da praktično vi pobedite te sile zla pre nego što oni, da tako kažem, pobede vas. Siguran sam za sebe, a i za Zorana, da nije očekivao da se tako nešto desi. Uz svo saznanje da je sve klimavo, da je sve tako i onako, da se stvara jedna atmosfera linča, ali to nismo očekivali. Mislili smo da je najopasnije vreme za nas i za nas. Da je to bilo vreme gde smo bili opozicija koju je jurio režim, bombardovanje, da lična bezbednost apsolutno nije tema. Naprotiv, on je verovao da oni to mogu da urade. I nekoliko puta je rekao da je to ogromna opasnost, ali da on čini sve što je normalno da bi on to uradio. Ali vam kažem, zbog nenormalnog ambijenta koji je bio nekoliko meseci pre toga, on neće da zaustavi saobraćaj kad prolazi, ne znam, Kneza Miloša ili kako se već danas zove. On neće da zaustavi saobraćaj u Užičkom, ma to neće ni po koju cenu da uradi. O tome čak nije bilo ni govora. Jednostavno, znači, ne znam ni da li smo nešto mogli više da uradimo, znači, u smislu nekog obezbeđenja, jer bilo kako povećavanje stepena bezbednosti uvek je nailazilo, na neki način je dolazilo u javnost i nailazilo na jako veliku osudu. Znači, od koga se čuva, koga se on to plaši, ako radi pošteno, ako, znači, odmah je to bilo jednu negativnu konotaciju i, znači, on to uopšte nije želeo. On je mislio da, znači, on svojim radom pokazuje koliko
pozitivno radi, koliko dobro, koliko, mislim, pokreće stvari, koliko, kako su pozitivni rezultati. I nije hteo da se time bavi. Posle Limesa, ja sam nekoliko dana posle toga sam otišao do Zorana da ga posetim, imao je nogu u gipsu, pričali smo o mnogim stvarima. Između ostalo sam ga pitao, dobro, šta se desilo to? Pa je on rekao, prvo mi se činilo da neka budala ne zna da vozi, a onda je ispravo da budala ima, ne onaj budala osumnjičen, nego ova budala, Bagzi, da ima dosije i da to nikako nije slučajno. Ali su ga pustili kao što su pustili onog gumara ranije, zato što je čovek privrednik, pa eto, ne može da bude u pritvoru. Ja kažem, dobro, jel te sad malo bolje čuvaju, ili imaš sve veća pažnja? Pa, kaže, čuvaju. Evo, pre neko večer mi je bila sestra i zec, su bili tu, ostali su do pola jedan. Kad su izašli, kad su pošli kući, vratili su se posle dva minuta jer nisu mogli da izađu iz dvorišta rezidencije, zato što je onaj što je bio na kapi spavao u svojoj kućici. Pa smo morali da ga preko centrale budimo da bi mogao da im otvori. Tog 12. marta predsednik vlade Zoran Đinđić imao je sastanak sa Savetom za borbu protiv korupcije u 13 časova i u pola četiri imao sastanak sa ministrom inostranih poslova Švedske Annom Lind. Ja kao njegova sekretarica vodila sam i rokovnik gde sam beležila pozive koje su stizali i zahteve ministara i drugih privrednika, ambasadora, državnika koji su želi da se vide sa njim. Tog 12. marta javio se novi izraelski ambasador i bili su tu neki privrednici koji su hteli sastanak takođe. I to je nekoliko poruka koje nisam uspela da mu prenesem. Ako neko misle da će zaustaviti sprovođenje zakona tim što će mene ukloniti, onda se grdno vara jer nisam ja sistem.